Nakon zvaničnih 8 godina rada u izdvojenom odeljenju u Staroj Pazovi, profesori muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume održali su po prvi put svoj celovečernji koncert u pozorišnoj sali. Profesorka flaute Marija Romanić prisetila se svojih početaka upravo ovde. U vreme kada sam ja počinjala da radim, zapravo imala sam užasnu tremu, užasnu odgovornost. Prosto počeli smo da radimo u malo neobičnim uslovima. Naša škola nije bila standardna škola. To nije već bio jedan sistem koji je uhodan, nego smo mi taj sistem napravili zapravo. Ja sam uživala u tome da budem deo toga i deo te neke istorije zapravo. Profesorka violine Ana Zorić ima već 17 godina iskustva u radu sa đacima, od kojih su neki sada već akademski građani i profesori baš kao ona. Poželela je da se ovakvi koncerti održavaju bar dva puta godišnje. Eto, to je ideja svih nas, pre svega profesora, ali i ideja našeg direktora, tako da eto, prosto se čudim kako to se ranije nismo setili. Zaista je stvarno je lepo da i mi sviramo, da ne bude eto samo đaci sviraju, moraju oni nas da čuju i naravno i ostala publika, i eto i mi da se negde malo iskažemo, da ne bude sad samo eto svi radimo s đacima i onda samo taj neki pedagoški rad, koji je naravno divan, ali eto i da mi nekako, da se vidi to šta mi znamo i da se negde na delo, što bi rekli, vidi sve to. Sanja Prgonjić, profesorka klavira, kaže da joj je uvek posebno drago da se odazove pozivima za koncerte i da ona, kao i njene kolege, rade na tome da taj kulturni duh donesu i u Staru Pazovu. Ja mislim da je to jako važno. Jako važno da damo primer našim malim učenicima, da jednostavno nismo stali. Kad smo završili školu nismo stali, nego muzika je uvek živa. Ona treba da živi i da jednostavno ona je deo nas. Mi smo celog života vežbali i bili u školi, i sad ovaj nastavak, mislim da je to prava stvar. Znači, to za ljubitelje muzike. Sinoćni koncert bio je samo prvi korak ka ostvarenju velikih planova, a to je da se češće organizuju nastupi na kojima će profesori biti ti koji će na sceni pokazati svu raskoš muzike i svog talenta.